one koji će dobiti kuće na neki način. Pomoći ćemo im da imaju koliko toliko pristojne uslove za život. Zahvaljujem se i našim sugrađanima koji su ušli u ovu proceduru otkupa seoskih domaćinstava. I želeo bih nekoliko stvari da kažem, jer mislim da je to i moja obaveza i dužnost i prema onome što je radila lokalna samouprava. Nekako u prethodnom periodu možda su više neke pogrešne formacije. Mi smo krenuli tu akciju zahvaljujući ljudima iz privrede i nije bilo ni malo lako. Morali smo da uložimo mnogo trud. Razne veze, da ne kažem lobiranja. I uspeli smo da iz Komesarijata za izbjegla i raseljena lica dobijemo ogromno sredstvo. Ja ću vam samo napraviti jedno poređenje. Do 2013. godine, negde od kad postoji Komesarijat, je dobio negde oko 15 miliona dinara. Od 2013. do 2017. preko 100 miliona dinara. Učešće opštine je 10% u projektima. Ne, u skoro svakom projektu. Radi se i o građevinskom materijalu, o dohodovnim sredstvima, znači to su testere i tako razna oruđa, razna sredstva za rad koje koriste naši sugrađani, koji im pomažu da ostvare neke prihode i naravno kuće, bilo da su to seoska domaćinstva kao danas ili montažne kuće. I kažem, nije bilo ni malo lako i mislim da smo jedna od retkih lokalnih samouprava i mislim da sve lokalne samouprave u našem okruženju nisu donele sredstva sve zajedno koliko je naša lokalna samouprava. Nama nije bio problem da učestvamo sa 10% i nije nam bilo teško da se potrudimo da uspostavimo dobru komunikaciju sa onima koji su predstavljali Komesarijat za izbjegla i raseljena lica i da na takav način eto, uspemo da donesemo ova sredstva. Zašto je ovaj danas projekat koji je negde oko 20 miliona dinara jako važan za našu opštinu? S jedne strane, ljudi koji eto, imaju neko svoje domaćinstvo kojim u ovom trenutku možda nije neophodno, ustupit će uz novčanu nadoknadu, ili tako, nekome drugom, čime ćemo mi malo da popravimo i demografsku sliku na selu, ili tako dalje, ali ono što je najvažnije, pomoći ćemo mnogim porodicama. Ovde se radi o, da ne kažem, već stotinama porodicama kojima smo pomogli kroz razne vidove pomoći. Skoro da nema ni jedne porodice koja je interno raseljena ili izbegla da nije dobila neku od vidova pomoći. I mi ćemo se potruditi da i u narednom periodu apsolutno ispoštujemo sve one kojima je zaista bilo teško u prethodnom periodu i da im pomognemo na eto, način na koji mi to možemo. I lokalna samouprava želi da pomogne svim našim sugrađanima i ja se nadam da ćete vi biti zadovoljni na ovakvom saradnjom, znači, i želim vam puno sreće jednima i drugima. Pomoći će vam i u narednom periodu, kao što smo pomagali do sada. Šta da vam kažem, neka mi je Bog u pomoći, sve najbolje, da imate mnogo više sreće nego što ste imali u prethodnom periodu. U opštini Aranđelovac danas je potpisan trojni ugovor između Komesarijata predsednika opštine i Razvojne evropske banke. Reč je o skoro 20 miliona dinara za otkup 15 seoskih domaćinstava i kuća za izbegla lica. Danas su dakle potpisani ugovori, a svako od njih dobit će po 180.000 u građevinskom materijalu za adaptaciju tih kuća. Naravno, napravljen je i raspored za overavanje ugovora kod notara, a kako kažu u opštini Aranđelovac, ovakvih programa bit će još, tako da ljudi očekuju i u narednom periodu ovu pomoć. Bojan Radović, naravno, predsednik opštine, obratio se, 20-ak je okupljenih bilo, što onih koji su prodavali domaćinstva, što onih koji su kupovali. Jedna od njih koja je potpisala ugovor je i Dokić Zorka. Zorka, recite nam, vi ste sačekali eto i dočekali da kupite ovo domaćinstvo. S kim živite i koliko vam to znači? Živim sa mužem i sa dvoje dece. Prezadovoljna sam s ovim. Očekivala sam ovo. Mislim, čula sam sve i mučila sam se, radila sa dvoje male dece. Sam izbegla sa nesposobnom gluhonemom sve krvom
I sve sam to prevazišla, ali hvala Bogu, sad sam puna sreće. Odakle ste ispekli? Iz Bosne, iz Glamoča. Koje godine? 97. Jeste od početka u Aranđelovcu? Jest, u Misači, selo Misači. Živjela. I ovo domaćinstvo je sada isto? Jeste, u Misači. Drago mi je veoma, imam dobre komšije, prezadovoljna sam. Mislim, to na sve, u svemu sam prezadovoljna, puna sam sreće. Aranđelovac je pokazao, čini nam se, veliko srce kada je reč o pomoći. Jeste, jeste. Stvarno, nemam reči da kažem. Aranđelovac stvarno mi je, što kaže, kao... Kako su vaši planovi za decu, za vas? Super, super. Deca sad puna sreći, oni kad su čuli za ovo, rade. Da, stigli su da rade. Biće sve lakše. Sve lakše, sve lakše. Sad ovo da radim. Da ovu kuću sređujem i da, tako. Da, 180.000 u materijalu, da. Treba nešto se odradi, ili tako? Da, treba, ima dosta da se radi, ali dobro. Sve u svemu. Kada ima čime, ja. Pa onda ostanemo da vam poželimo, eto, sreću u tom Hvala. Preseljenju, useljenju. Hvala, hvala najljepše. Hvala.